3 građanina Atine, Melet, Anit i Likon, podižu tužbu protiv Sokrata, sina Sofroniskova iz Alopeke. Melet, sin Meletov ispita, kao glavni tužilac i predstavnik atinskih pesnika, što i zakletvom potvrđuje, podnosi tužbu. Sokrat je kriv što ne veruje u bogove u koje veruje država, nego uvodi druga, nova bića demonska. A kriv je i što omladinu kvara. Anit, demokratski vođa Atine i predstavnik atinskih zanatlija, tuži. Po celoj Atini se pronose glasovi kako neki Sokrat, mudar čovjek, razmišlja o nebeskim pojavama i ispituje sve što je pod zemljom i vešto ume lošiju stvar da pravi bolju. Likon, predstavnik narodnih besednika, izjavljuje. Opominjem vas pre svega, građani atinski, da se ovoga čoveka treba čuvati, jer vas kao vešt besednik lako može prevariti. I makoliko on izgleda miroljubiv, ne treba smetnuti suma da je u nedavno završenoj revoluciji Sokrat bio duhovni vožd ustaničke stranke. Prvi deo. Beseda pre glasanja da li je Sokrat kriv ili nije. Sokrate, zakon ti nalaže da objasniš sudijama čime se ti to u stvari zanimaš. Kakav su utisak građani atinski učinili na vas, tužioci moji, ja to ne znam. Ja evo od njihovih beseda gotovo ne mogu da poznam sam sebe. Pa ipak, rekao bih, nikakve istine nisu kazali. A od mnogih laži što su ih ovde izneli, najviše sam se začudio onoj kad su vas opomenuli kako vam se valja čuvati, da vas ja ne prevarim, jer sam vešt besednik. Nisam ja nikako vešt besednik. Jedino ako oni ne zovu veštim besednikom onoga ko istinu govori, jer ako tako misle, onda bih potvrdio da sam doista vešt besednik. Oni su dakle pročitali od istine samo nešto malo ili gotovo ništa. Ono što ćete od mene čuti, građani atinski, neće biti beseda kao što behu njihove iskićene i ulepšane, nego beseda jednostavna i sa običnim izrazima. Pisana reč liči na sliku, a slika ti se čini kao da je živa. Međutim, ako je nešto zapitaš, ona uvek dostojanstveno ćuti. Tako je i sa pisanom reči. Učini ti se da ona govori kao da nešto razume, ali ako je što zapitaš u želji da doznaš nešto više od onoga što ona tvrdi, ona uvek pokazuje jedno te isto. Drugčija je njena rođena sestra, živa reč. Jer ona se sa znanjem zapisuje u dušu onoga koji se uči i kadra je sama sebe da brani i zna da govori i zna da ćuti s kim treba. Zato se i sada obraćam vama sa opravdanom molbom da ne gledate na način moje besede, nego samo na to da gledate i samo na to pažnju da obraćate, da li ja pravo govorim ili ne. U stvari, ovde postoje dve vrste tužilaca. Pre svega, dužan sam, građani atinski, odbraniti se od prvašnje lažne tužbe i prvašnjih tužilaca, a potom od docnije i od docnijih. Protiv mene su ustali mnogi tužioci i tuže me pred vama, i to već odavno, već mnogo godina, ali ništa istinito ne iznose. Tih ljudi ja se više plašim nego Anita i njegove družine, mada su i ovi opasni. Međutim, građani, opasniji su oni drugi, koji su vas još u detinjstvu opominjali i optuživali me, a ništa ne beše istina. Ima neki Sokrat, kažu, mudar čovek koji razmišlja o nebeskim pojavama, koji ispitao sve što je na nebu i koji ume lošiju stvar da pravi boljom.
Ti ljudi, građani Atinski, koji su takav glas proširili protiv mene, to su oni opasni tužioci moji. A zatim tih tužilaca ima veliki broj i oni se već odavno tim poslom bave. I vama su se obraćali još u onim vašim godinama, kad ste im najlakše mogli poverovati jer ste bili još deca, pa su me tako optuživali, razume se, u vetar, jer nikoga nije bilo da se brani. A od svega toga najčudnovatije je to što im ni imena ne mogu reći ni kazati. Ni jednoga od njih ne mogu da izvedem ovdje pred sud, nego moram da se branim kao sa senom i da pobijam, a nikoga nema da odgovara. Dobro, treba dakle da pobijem javno mnenje, predrasude, klevete i podmetanja. Bacimo pogled onda na početak. Koja je kleveta dala pravo Meletu da podigne ovu tužbu protiv mene? Čuli ste već od koga kako ja idem u naokolo da poučavam ljude da bih uzimao novac. To nije istina, mada mi se čini za pohvalu kad je ko sposoban da poučava ljude, kao na primjer Gorgija, pa Prodik, pa Hipija. Svaki od ovih građani ima tu sposobnost. Oni idu od grada do grada pa gledaju da mlade ljude koji se mogu besplatno družiti sa bilo kojim od svojih sugrađana zase pridobiju pozivajući ih da prekinu vezu sa starim društvom, da se pridruže njima, da im zato daju novaca i da im usto povrh svega budu još i blagodarni. Smatram srećnim čovekom onoga koji zaista ima tu veštinu i koji uči druge za tako male pare. Ja bih se zaista i sam gordio kad bih to umeo, ali ne umem, građani Atinski. Odakle su, po mom mišljenju, potekle klevete protiv mene? Ja ću pokušati da vam izložim. Prvo, šta je to što je meni donelo i ime i klevetu? Možda će neko od vas pomisliti da se ja šalim, ali budite uvereni, kazat ću vam pravu istinu. Ja, građani Atinski, nisam ničim drugim do nekakvom mudrošću stekao to ime. Ali kakvom to mudrošću? Mudrošću koja je ljudska. Čini mi se da sam u toj mudrosti mudar. A oni što sam ih malo pre napomenuo, možda su predstavnici mudrosti koja prevazilazi ljudske moći. Ja je ne razumem. Ako drugčije tvrdi, taj laže i govori to samo da me okleveta. A sada, građani Atinski, nemojte dizati graju, čak i ako vam se učini da se ja hvališem, jer ove reči koje ću sad izgovoriti nisu moje. Zato ću se i pozvati na njihovog besednika, a on zaslužuje vašu punu veru. Za svoju mudrost, bila ona kakva bila, navešću vam kao svedoka samoga Boga u Delfima. Herefonta valjda svi znate. To beše i moj, a ne samo vaš prijatelj, i to još od rane mladosti. Poznavaste dobro i prirodu Herefontovu, njegovu žestoku strast, kad bi se s nekim uhvatio u koštac. Pa on ode jedare do Delfe i usudi se da zapita proročanstvo ovo. Ali molim vas, nemojte dizati graju zbog ovoga. On zapita proročanstvo. Da li je ko mudriji od mene? Pitija odgovori. Mudar je Sofokle, mudriji je Euripid, ali od svih ljudi najmudriji je Sokrat. To vam može i njegov brat posvedočiti, jer Herefont je umro već, kao što znate. A ne zaboravite, zašto ja to govorim? Hoću da vas opomenem, odakle je potekla kleveta protiv mene. Jer dok sam onome razmišljao, ovako sam umovao. Šta to zapravo misli Bog? I kakvu time zagonetku kazuje? Ja baš ništa nisam nalazio u sebi po čemu bih mogao znati da sam mudar. Šta on dakle misli s tom izjavom da sam ja najmudriji? Ne laže valjda, to bi protivurečilo njegovom biću. I dugo vremena nisam mogao da otkrijem u čemu je smisao te njegove izjave. Najzad, posle dugog razmišljanja, latio sam se da ga ovako otprilike ispitam. Uputim se jednom od onih koji uživaju glas da su mudri, kako bih tu, ako ne mogu već drugde, pobio proročanstvo i doviknuo mu, ovaj je od mene mudri. I dok sam tako izbliza
posmatrao toga čoveka, imena ne treba ni da mu spominjem, a beše to jedan od vrlih državnika naših građani atinski, i dok sam se tako s njim razgovarao, imao sam utisak da taj čovek izgleda mudar mnogim ljudima, a najviše samome sebi, ali da to u stvari nije. Ja sam tada pokušao da mu dokažem kako on do duše misli da je mudar, ali da nije. Time sam omrzao i njemu i mnogima koji su bili prisutni. Na povratku razmišljao sam ovako. Ja sam bar nešto malo mudriji od tog čoveka. Jer kako mi izgleda, nijedan od nas dvojice ne zna ništa valjano i dobro, samo on misli da zna, a u stvari ne zna. A ja, kao što ne znam i ne mislim da znam. Ja sam stoga bar nešto malo mudriji od njega. I to baš po tome što ne mislim da znam ono što ne znam. Pošao sam redom dalje i mada sam sa žalošću i sa strahom opazio da sam samo mrzak postajao, opet mi se činilo da je nužno reč Božju poštovati iznad svega, da mi valja ići i ispitivati što reče proroštvo, pa se obraćati svima koji su na glasu da nešto znaju. U tom ispitivanju učinilo mi se da oni koji behu najviše na glasu da su najpraznoglaviji, a oni koji behu manje zapaženi da su po razboritosti vrsniji. Posle državnika obratih se ja pesnicima, misleći da će me oni kao lopovo u krađi uhvatiti i pokazati mi da sam bednija neznalica od svih. Uzimajući dakle njihove pesme, stao bih da ispitujem u čemu je smisao tih pesama, ne bih li u isti mah i naučio što god od njih. Stid me je, građani, da vam kažem istinu, ali vam je moram saopštiti. Gotovo svi prisutni umeli su bolje od njih da objasne ono što oni sami behu ispevali. Dok učio sam tako za kratko vreme, da kod pesnika ono što oni pevaju, kao i kod glumaca ono što oni govore, nije plod njihove mudrosti, nego nekakvog prirodnog dara i nadahnuća, kao što je to slučaj kod proroka i vračeva. I oni do duše kažu mnogu i lepu stvar, ali od onoga šta kažu ne shvataju ništa. Na posletku pođoh rukotvorcima, zanatlijama. Bilo mi je potpuno jasno da o tim stvarima ne znam ništa, pa sam bio srećan što ću kod njih naći mnogih i lepih znanja i u tome se nisam prevario, jer su znali ono što ja nisam znao i bili su mudriji od mene u stručnom znanju. Ali, građani atinski, učinilo mi se da i te valjane zanatlije imaju istu manu kao i pesnici. Svaki je od njih lepo radio svoj zanat, ali je svaki držao da u ostalim stvarima prevazilazi mudrošću sve druge. I tako je ta mana pokrivala i od nje se nije mogla sagledati ni ona njihova stručna mudrost. Taj način ispitivanja, građani atinski, beše za mene izvor mnogih neprijateljstava, i to veoma teških i veoma mučnih, jer su se iz njih razvile mnoge klevete protiv mene, pa se eto sada pronosi čak i taj glas o meni da sam mudrac, jer oni koji slušaju moje razgovore s ljudima misle da sam ja sam mudar u onome u čemu drugoga pobijam. I tako izlazi, građani atinski, da ljudska mudrost samo nešto malo vredi, a možda čak i nimalo. A u tom smislu je govorilo i delfijsko proročanstvo o Sokratu. Ono je, uzimajući mene samo kao primer, htelo da kaže: ona je od vas, ljudi, najmudriji, koji je kao onaj Sokrat pokazao da njegova mudrost ništa ne vredi. Od onoga zašto su me prvašnji tužioci tužili, ovo do sad rečeno može biti dovoljna odbrana pred vama. A od Meleta, onoga poštenjaka i osvedočenog prijatelja otadžbine, kako uostalom on sam sebe naziva, i od ovih drugih tužilaca, pokušat ću sada da se branim. Da čujemo još jednom optužbu. Sokrat je kriv što ne veruje u bogove u koje veruje naša država, nego u druga, nova bića demonska, a kriv je i što omladinu kvari.
Eto, to bi bio predmet te optužbe. Ispitajmo sada svaku njenu pojedinu tačku. Kažu pre svega da sam kriv što kvarim omladinu. A ja, građani Atinski, izjavljujem da greši Melet što od ozbiljne stvari pravi šegu. To jest, lakomisleno vuče za nos svoje sugrađane pozivajući se da se on ozbiljno stara za stvari na koje on nikada nije ni pogleda bacio. A da stvar upravo tako stoji, potrudit ću se da i vama dokažem. Dakle, Melete, odgovori, da li ti je zaista mnogo stalo do toga da omladina bude što bolja? Stalo ti je. Veoma ti je stalo. Pa hajde onda kaži sada ovde pred sudijama, ko je to zapravo upućuje na dobro? Ti to svakako znaš kad vodiš tako vatrenu brigu o njoj. Pronašao si u meni, kao što kažeš, onoga koji je kvari. Dovodiš me pred sudije i tužiš me za to, ali hajde pomeni onoga ko je čini bolje. Pokaži ovde sudijama ko je taj. Vidiš, Melete, ti ćutiš i ne umeš ništa reći. Uviđaš li i sam da je to sramota i da je to već dovoljan dokaz za moju tvrdnju da ti ta stvar nikada i nimalo nije bila na srcu? Nego odgovori mi, Božji čoveče, ko je to čini boljom? Zakon. Ali ne pitam te zato, bogougodniče, nego mi reci koji je taj čovek koji baš i to zna, te zakone. To su ovi ovde, sudija ti. Šta reče, Melete? Smatraš li ti da su ovi ovde sposobni da omladinu vaspitavaju i da je boljom čine? Sposobni su. Zar baš svi ili samo možda jedan? Svi. Tako mi, zemlje, dobro govoriš i navodiš obilje dobrih vaspitača. A šta misliš, da li je i ovi slušaoci čine boljom? I oni svakako. A šta kažeš za savetnike? I savetnici, razume se. Pa onda, Melete, možda kvare omladinu oni u skupštini? Ili se čak i oni staraju za njeno vaspitanje? I oni se staraju. Prema tome izgleda, svi se Atinjani staraju da omladina bude dobra i valjana, osim mene. Samo je ja jedini kvarim, tako kažeš. Sasvim odlučno to kažem. Da to bi bila prava sreća za omladinu ako je samo jedan kvari, dok su joj svi drugi od koristi. Osim toga, kaži mi, tako ti sunca, Melete, da li je bolje živeti među čestitim građanima ili među rđavim? Odgovori, građanine, to nije nimalo teško pitanje. Zar ne čine rđavi zlo onima koji su im najbliži, a dobri dobro? I zar ja u ovim mojim godinama još ne znam da ću, učinim li koga rđavim, dospeti u opasnost da kakvo zlo ne dočekam od njega? Pa zar tolikoj bedi da se izlažem namerno, kao što ti kažeš, to ti, Melete, ja ne verujem, a kako mi se čini, ne veruješ ni ti sam. Nego, ili ja uopšte ne kvarim omladinu, ili ako je kvarim, kvarim je nenamerno. Ako je ipak kvarim nenamerno, onda zakon traži da se za takve nenameravane grehe čovjek ne dovodi ovamo pred sud, nego se nas samo uzme, obavesti se i opomene. Očevidno je da ću, ako budem tako obrađen, prestati da činim ono što nenamerno činim. A ti si se izmakao i nisi hteo da se sa mnom sastaneš, da me obavestiš, mesto toga ti me izvodiš pred sud, gde se izvode oni koje treba kazniti, a ne oni koje treba poučiti. Tako. I tako ispada po Meletu. Sokrat je kriv ne zato što ne veruje u bogove, nego što veruje u bogove. Pa sada, građani Atinski, razmotrimo zajedno zašto ja smatram da on baš tako govori. Ti nam sad odgovaraj, Melete. A vi, građani Atinski, kao što vas u početku zamolih, ne bunite se ako budem na svoj uobičajeni način govorio. Ima li koga, Melete, da veruje kako postoje ljudske osobine, a ne veruje da postoje ljudi? Ima li koga da ne veruje u postojanje konja, a veruje u postojanje konjskih osobina? Ne želiš, dakle, da mi odgovoriš na to.
Onda mi bar odgovori na ovo što posle toga sleduje. Ima li koga ko veruje da ima duhovnih osobina, a ne veruje u sam duh? I na to ne odgovaraš. Kad dakle ne verujem u demonske snage, onda je po tebi neminovno da u demone verujem. Ne stoji li tako? Ako opet stoji da su demoni deca Božja, makar i vanbračna, ko bi onda od ljudi verovao da ima i takve dece Božje, a da bogova nema? To bi isto tako bilo besmisleno, kao kad bi ko verovao u mladunče, konja i magarice, a ne bi verovao u masku. Nego, građani atinski, da ja nisam kriv u smislu tužbe Meletove, zato po mome mišljenju nije potrebno da se mnogo branim. A što sam i ranije napomenuo, da se protiv mene diglo jako neprijateljstvo i to kod mnogih, to je cela istina. To je baš ono što će me osuditi ako me osudi. Kakav Melet, Anit i Likon. Klevete mnogih i njihova zavist. To je zaista već mnoge druge čestite ljude osudilo. Mislim da će tako biti i u budućnosti, pa nema nikakve opasnosti da će se to na meni baš zaustaviti. Jedan čovek, ako je nešto malo od koristi, ne sme da računa sa opasnostima života ili smrti. Ja bih, na primjer, strašno uradio, građani atinski, da sam onda, kad su me u ratu zapovednici postavljali na opasna mesta, ostajao izlažući se opasnostima i prkoseći smrti, a da sam sada, kad mi je Bog naredio, kako sam to shvatio i razumeo, da svoj život posvetim filozofiji, ispitivanju sebe i ostalih, da sam se sada prepao ili smrti, ili mačega drugog, pa ostavio svoje mesto, to bi bilo strašno. Zaista bi me onda neko s punim pravom mogao dovesti na sud, što ne verujem da ima bogova, kad se ne pokoravam njihovom proročanstvu, a bojim se smrti i držim da sam mudar, a ipak nisam. Jer bojati se smrti, građani atinski, ne znači ništa drugo nego držati se mudrim, a ne biti mudar. To znači misliti da čovek zna ono što ne zna. Ko zna da nije smrt od svih dobara najveće dobro ljudima, a opet plaše se od nje kao da pouzdano znaju da je najveće zlo. I kako to onda nije neznanje, i to ono najprekornije, kad neku obražava da zna što ne zna. Ja vas, građani atinski, veoma cenim, ali više ću se pokoravati Bogu nego li vama. I dokle god bude daha u meni i dokle god budem snage imao, neću prestati da se bavim ispitivanjem istine i da vas savetujem i da vas poučavam. Čestiti moj čoveče, Atinjanin si, građani najveće i po mudrosti i snazi najuglednije države. A nije te stid što se staraš za blago, kako ćeš ga što više nagomilati, i za slavu, i za čast, a za pamet i za istinu nimalo ne haješ. Da bude bolje, zato se ne staraš. Ako bi ko ustvrdio da se stara za to, neću ga pustiti da odmah ode, nego ću ga pitati, ispitivati, zapitkivati. Tako ću se odnositi i prema starijemu, i prema mlađemu, i prema strancu, i prema građaninu. Poslušali vi mene ili ne, i pustili vi mene ili ne, ja ne mogu nikako drugčije da radim, pa makar morao i po 100 puta glavom da platim. Reč ovoga čoveka ne zaslužuje poverenje. Svima je dobro poznata Sokratova lažna skromnost. Daj reč, Sokrate, da ćeš se odreći svoje filozofije. Reč ovog čoveka ne zaslužuje poverenje. Nemojte vikati, građani atinski. Ostanite pri onome što sam vas molio, da ne dočekujete moje reči grajom. Znajte, ako mene osudite na smrt, nećete meni veće zlo naneti nego samima sebi. Jer meni ništa ne mogu ni Melet, ni Anit, ni Likon.
poredak stvari smatram ne podnosi da bolji čovek strada od gorega. Pa ipak može me on i zagnati, ili pogubiti, ili oduzeti građansko pravo. Možda to neko uzima za neko veliko zlo. Ja ne uzimam. Uzimam mnogo više za veliko zlo ono što on sada radi. To jest, pokušava da na pravdi pogubi čoveka. Zato se nipošto ne branim radi sebe, kako se to nekome može učiniti, nego radi vas. Jer ako mene pogubite, nećete lako naći drugoga koji bi seo na Republiku kao na konja, koji je doduše veliki, plemenit, ali koji zbog veličine i plemenitosti ponešto naginje sporosti, pa je potrebno da ga postiče neka mamuza. Tako je, eto vidite, mene je Bog i podario gradu kao onoga koji će vas bez prestanka podsticati i savetovati i ukoravati. Ukratko, koji će vam po ceo dan na ramenu sedeti. Vi ćete se možda ljutiti, kao dremljivi kad ih bude, pa me i udariti. I slušajući meleta, lako me i pogubiti. A onda ćete ceo svoj ostali život neprestano čmavati. Ne naliči na ljudsko držanje to što sam ja sav svoj zanat zapustio i što podnosim da se moja kuća već toliko godina zanemaruje, neprestano podižući vašu korist i svakoga savetujući kao otac ili stariji brat da vrlinu neguje. Da sam ja od svega toga ikakvu korist imao ili da sam za svoja savetovanja ma kakvu platu uzeo, onda bi se moje držanje dalo razumeti. Ali eto vidite i sami da tužioci koji me tako bestidno optužuju nisu mogli u bestidnosti otići toliko da nađu svedoka za to da sam ja ikada imao od koga uzeo kakvu platu ili je makar zatražio. Ja mislim da imam dovoljnog svedoka za to da istinu govorim. Ko je taj svedok? Moja sirotinja. Možda bi se dalo čudno razumeti to što ja idem u naokolo i svakoga savetujem i u sve se pačam, a ne usuđujem se da javno iziđem pred skupštinu pa da savetujem Republiku. Vi ste od mene često slušali gde govorim da se u meni javlja nešto božansko i demonsko. To je neki glas koji me prati još od rane mladosti. I kad god se javi, uvek me odvraća da ne činim ono što nameravam, ali me nikada ne navraća ni na šta. To je ono što me sprečava da se bavim državnim stvarima i to je prava sreća što me sprečava. Jer da sam ja, građani, seo u politička kola, ja bih već davno poginuo, pa ne bih bio od koristi ni vama, ni sebi. Nema toga čoveka koji bi mogao spasti život ako bi se otvoreno i časno usprotivio bilo vama, bilo makom drugom narodnom saboru. Za ove tvrdnje reći ću vam dokaze, ne reči, nego dela, a vi ih sami presudite. Jednom ste vi onih 10 ratnika koji ne pokupiše stradalnike iz pomorske bitke kod Arginuza, hteli sve zajedno pogubiti, a protiv svakoga zakona. Tada sam se jedini ja usprotivio vama i glasao sam protiv, mada su besednici bili već spremni da me odvuku u tamnicu, što ste i vi iz sveg glasa zahtevali. Opet sam smatrao da se u savezu sa zakonom i pravdom moram izvrći opasnostima, nego li u strahu pred okovima i smrti složiti se s nepravednim rešenjem. To beše u ono vreme dok je država imala još demokratski ustav. No kada je došla oligarhija na vlast, opet sam ne rečju, nego delom pokazao da se baš nimalo ne plašim smrti i možda bih onda i glavom platio da ona vlada nije brzo pala. Ja kroz ceo svoj život nikada, nikome nisam ništa dopustio protiv pravde. Ni građanima, a ni onima koje moji klevetnici nazivaju mojim učenicima. Međutim, ja nisam bio ničiji učitelj. Bogatašu i siromahu jednako stojim na raspoloženju da me pita. A ko zaželi, može da sluša moje savete. Da li će ko od tih ljudi postati valjan ili ne, ja za to ni po kom pravu ne mogu da budem odgovoran, jer ja nikada nikoga ni u kakvo učenje
nisam upućivao. Dakle, pogovor. Neću plakati, ni moljakati za milost, jer to ne bi bilo ni pravedno, ni lepo. Sudija nije zato tu da pravdu poklanja, nego da istinu utvrđuje. Ja, građani Atinski, poveravam vama da presudite onako kako bi i za vas i za mene bilo ponajbolje. Sud se povlači na većanje. Žudeo sam uvek da se posvetim političkom životu. Ali u ovom rastrojenom vremenu dogodile su se mnoge stvari koje mogu ljude ogorčiti, pa nije čudo što se neko i koriste revolucijom da se žestoko osvete svojim neprijateljima. Demokrati su izgleda umereni, ali slučaj je hteo da su neki vlastodržci izveli i samog Sokrata na sud. I to na osnovu optužbe koja bi se mogla preodnositi na sve druge nego li na mene. Jedni me optužuju kao bogohulnika, drugi opet kao čoveka koji nije hteo da učestvuje u bezbožnom zatvaranju jednog građanina. Kad posmatram ove događaje i ljude koji upravljaju političkim životom i zakone i moralno stanje, čini mi se sve što stvari dublje sagledavam i godinama bivam stariji, da je za mene sve teže s uspehom se baviti državnim poslovima. Bez pouzdanih partijskih drugova to zaista nije moguće. A takvi se ne mogu naći među onima koji su već u političkom životu. Hod politike nije u saglasnosti s načelima. Pisano pravo i ljudski moral pogoršali su svoj odnos, pa se javljaju gotovo kao suprotnosti. Ako sam, dakle, isprva goreo od žudnje da uđem u politički život, sad me je, kad sam osmotrio te prilike i uvideo da se sve kovitla, uhvatila prava vrtoglavica. Reci mi, Sokrate, šta nameravaš da preduzmeš? Zar ne vidiš da ovim činom što ga preduzimaš ne nameravaš ništa drugo nego da upropastiš i zakone i celokupnu državu? Ili možda veruješ da nije oborena ona država u kojoj sudske presude ništa ne važe, nego ih obični ljudi mogu obesnažiti i uništiti? Zar to beše, Sokrate, ono u čemu smo se mi i ti složili? Jesmo li se složili da ostajemo kod presuda što ih država izriče? Šta imaš ti da prigovoriš nama i državi, pa hoćeš da nas upropašćuješ? Ako mi nameravamo da te pogubimo, jer držimo da to pravda zahteva, zar i ti da nameravaš da pogubiš i na zakone i svoju otadžbinu, pa da još uz to tvrdiš da pri takvom poslu pravo radi? I to ti koji samo vrlini služi. Zar je tvoja mudrost takva da ne znaš da je i od majke, i od oca, i od svih predaka otadžbina časnija i uzvišenija i svetija i u većoj počasti i kod bogova i kod svih ljudi koji pamet imaju? Otadžbinu treba više poštovati, više joj ustupati i ljubaznije joj progovarati nego ocu. Treba vršiti ono što ona zapoveda, trpeti ako što naređuje da se trpi bez protivljenja, makar naredila i da te ubiju i da te u tamnicu bacaju, makar te i u rat gonila da budeš tamo ranjen, pa čak i da pogineš.
Sve se to mora činiti bez uzmicanja, ne ostavljajući svoj borbeni red, nego i u ratu i pred sudom i svuda treba raditi ono što država i otadžbina zapovedaju. Nasilje nije dopušteno ni prema ocu, ni prema majci, a kamoli prema otadžbini. Sokrate, ako pobegneš tako sramotno i vratiš nepravdu za nepravdu i zlo za zlo i zlo učiniš onima kojima bi to najmanje smeo, i sebi, i prijateljima, i otadžbini, i nama, mi ćemo te se s pravom gnušati dokle ti se ime bude spominjalo. Ljudi često odbacuju neki govor samo zato što ga još nisu shvatili. Teško onome koji bi hteo da ljude nauči brže nego što oni mogu da nauče. Na tužbu Meleta, Anita i Likona da Sokrat krši zakone jer omladinu kvari i veruje u bogove koje je sam izmislio umjesto onih koje priznaje država, 220 sudija ga je oslobodilo, dok ga je osudio 271 sudija. Prema tome, Sokrat se proglašava krivim. Većinom glasova je usvojen Meletov predlog, te se Sokrat osuđuje na smrt. Treći deo, dakle. Beseda posle izricanja presude na smrt. Da se ja, građani Atinski, ne uzbuđujem zbog ovoga što mi se dogodilo, što ste me naime osudili, pomažu mi mnoge okolnosti, a nije me ni iznenadilo to što se dogodilo, nego se mnogo više čudim broju glasova s jedne i s druge strane. Ja bar nisam računao da će razlika biti tako mala, nego mnogo veća. A ovako ispada da me nije osudio 271 sudija, kao što je to ovdje rečeno, nego zbog onih 220 koji su me branili. Svega, dakle, 31. Veoma mali broj za ovakvu kaznu. Njima, koji su me tako osudili, i upućujem ove reči. Bez vaše presude, ja bih imao do smrti svoje još koju godinu da proživim. I samo zato, zbog tog kratkoga vremena, građani, vi ćete izići na bedan glas i navući na sebe krivicu da ste ubili jednog mudraca. Jer svi oni koji budu hteli da vam prigovaraju, svuda će govoriti da sam ja neobično mudar, ako i nisam to. A da ste se strpeli samo kratko vreme, želja bi vam se sama od sebe ispunila. Da zar ne vidite koliko sam se godinama svojim već primakao smrti? Možda opet smatrate da je osuda na smrt pala zato što nisam imao dovoljno reči kojima bih vas mogao uveriti. Nipošto. Osuđen sam zbog oskudice, ali za celo ne reči, već drskosti i bezočnosti i volje da vam govorim onakve stvari kakve bi vašem uhu najviše godile. Da plačem i mnoge druge stvari da radim i govorim, stvari kakve ste vi navikli da slušate od drugih. Međutim, dok sam se branio, nisam ni pomislio da radi otklanjanja opasnosti smem da učinim ma šta što bi bilo nedostojno slobodna čoveka. Ne, ja više volim da posle ovakve odbrane poginem,
nego li da laskanjem sebi život iskupljujem, jer ni na sudu, baš kao ni u ratu, ne smem se ni ja, niti bilo ko dovijati kako bi po svaku cenu izbegao smrti. I u bitkama se često pokazivalo da neko može izbeći smrti ako odbaci oružje i klečeći zamoli milost od progonilaca. Nije dakle teško, građani, izbeći smrti. Mnogo je teže izbeći nevaljalstvu, jer ono trči brže od smrti. Tako je, eto i sada. Mene je lako sustiglo ono sporije, a moje tužioce, jer su dovitljivi i nagli, sustiglo ono brže, nevaljalstvo. Ja sam od vas zaslužio osudu na smrt, a vi od istine žig nevaljalstva i bezakonja. A sada bih hteo da bacim jedan pogled u budućnost i da vama, koji ste me osudili, budućnost proreknem. Ja se već nalazim onde gde ljudi najčešće postaju proroci, pred vratima smrti. Vama, koji ste me na smrt osudili, proričem da će vas odmah posle moje smrti stići mnogo teža kazna, tako mi vatre, nego ova kojom ste mene ubili. Jer sada to činite uvereni da ćete se za svagda rešiti davanja računa o svome životu. Ali će se, zato vam dobar stojim, sasvim suprotno desiti. Biće tada više onih koji će od vas tražiti da položite račune. Njih sam ja do sada zadržavao, ali bit će vam opasniji zato što su mlađi. Jer ako vi mislite da ćete ubijanjem odvratiti ljude, da vam ne prigovaraju što ne živite pravo, ne računate dobro. Takvo sredstvo niti je časno, niti je dugovečno. Najlepše je, a u isti mah i najplemenitije kad čovek ne kolje druge, nego sam sebe sprema kako bi što bolji bio. To je ono što proričem vama, koji ste me na smrt osudili, i time se s vama rastajem. A sada reč onima koji su me osloboditi hteli. Vama, kao svojim prijateljima, hteo bih da razložim šta je to što se meni dogodilo. Meni se, ljudi sudije, dogodilo nešto čudnovato. Onaj moj proročki glas, glas moga duha, javljao mi se veoma često u posljednje vreme i opominjao me kad god bih nešto nepravo namislio da uradim. Meni se i jutros, kad sam ostavljao svoju kuću, nije taj glas protivio i danas me nigde za sve vreme ovoga spora ni u delanju, ni u govoru nije zadržavao. A to nikako ne možemo razumeti mi koji verujemo da je smrt neko zlo. Ali da promislimo i s druge strane. Koliko ima razloga za nadanje da je smrt neko dobro? Jer smrt može biti samo jedno od ovoga dvoga. Ili je takva da onaj koji je umro nije ništa, ili je neka promena i seoba duše odavde na drugo mesto. U prvom slučaju, ako nema nikakvih osjećanja, nego je sve kao dubok san, kad se spava i ništa ne sanja, ako je dakle smrt takva, onda je ona čudo od blagodeti. Jer celo vreme života i nije ništa drugo nego jedna neprospavana noć.
U drugom slučaju, ako je smrt neka promjena i se oba duše odavde na drugo mesto, i ako je istina što se govori da borave tamo oni koji su preminuli, pa zar nema veće sreće od ovoga? Sresti se tamo sa Orfejem, sa Homerom. Što se mene tiče, ako je to istina, želeo bih i više puta da umrem. Šta bi ko dao da ispita onoga koji je protiv Troje podigao onu mnogu vojsku, pa Odiseja, pa Sizifa i hiljade drugih. S njima se tamo razgovarati, biti s njima u društvu, ispitivati ih. To bi bilo neizmerno blaženstvo. Oni tamo po svoj prilici za ovakve razgovore ne osuđuju na život. No, vreme je da krenemo. Ja u smrt, a vi dalje kroz život. Ko od nas ide boljem, to niko ne zna.